boje se i Albanci i Srbi. Vlast albanska i vlast srpska. Zašto? A zašto? Ovo što ću da kažem može da mi napravi ozbiljne probleme, ali definitivno smatram da je došlo vreme da se neke stvari izvuku iz naftalina. Sve se zna. I ko je klao i ubijao Srbe, i ko je slične, da ne kažem iste jer iste stvari nismo radili, ali slične, ko se iživljavao ili iz obesti imao običaj da uradi sličnu stvar iz Srbije, sve se zna. Znate li ko čuva Albance koji su ubijali Srbe da nikad ne dođu pod udar zakona? Ovi koje Albanci čuvaju dole i ne daju njihova imena svojim sudskim organima, odnosno pravosuđu. Što znači i Srbi žrtve i Albanci žrtve i Srbi koji potražujete svoje najmilije, kada god podlegnete priči da morate preko starih udbaša da proverite šta to ko priča, odnosno kako doći do istine, kako vam je stradao najmili, pa je u to obavezno u tu proveru uključen neko iz bivšeg resora državne bezbednosti, da znate da ste sebi isekli granu na kojoj ste vi bili, nema od otkrivanja te situacije ništa, jer je njihov zadatak, apsolutno garantujem životom, samo da se prikriju oni koji su pravili zločine nad Srbima, jer kada su nestajali Srbi na prostoru Kosova i Metohije, vlast je bila naša, pričamo o 98. godini. Zašto tada i vojska i policija nisu bili rigorozniji? Da se to spreči? Pa možda zato što je bilo organizovano. Organizovano je i naša država bila dovoljno da je mogla sve hermetički da zatvori. Kako je moguće? Je država organizovala to nasilje. Ja to ne znam da li jeste ili nije naša, ali da je bilo propusta dosta. Ali da ne ulazimo u tu opasnu temu, samo da je definišemo. Ne postoji država na ovoj planeti koja je izgubila kontrolu nad 15, najmanje 15% svoje teritorije, a da niko nije optužen za izdaju ili veleizdaju. To je samo Srbija. Da smo mi uhapsili naše, za koje smo znali da vole da se druže sa tada vrhuškom albanskom, da smo ih pritegli onako kako je trebalo, da se oni osude, da oni plate ceh, sve bi bilo drugačije. Ovde iz kolegijalnih razloga ne bi da kažem ko je izdao, ko je napravio krivično delo, ko je napravio nešto zbog čega su Albanci posle toga napravili pokolj tamo negde. Sve se to čuva kao tajna iz kolegijalnih razloga. Ko to ima pravo? Evo nudim svim tužicama, vidim neki sudije, pojavljuju se sad po jutarnjem programu kad su se penzionisali, pa oni su radili na Kosovo. Svakom od njih pojedinačno ću da verujem bezuslovno, kada na poligraf koji je javno uključen, daju odgovor na pitanje da li su ikada išta uzeli što bi moglo da se podvede pod mito od Albanca, od usluga preko financija do nekih vrednih poklona. Ako svaki od njih odgovori to pred kamerama našim i potvrdi se da su čisti, ja ću tog čoveka da slušam kao ikonu, ako oni izbegnu da odgovore na to pitanje, oni su u stvari odgovorili. Srpska javnost mora da zna o čemu se radi, ne kažem da su svi radili, ali je ključno, neka je jedan u tužilaštvu, neka je jedan sudija bio korumpiran, on je imao šanse da mešetari kako je god hteo. Što znači, mi na neki način žrtvujemo nevine da bi sačuvali krive. To se radilo, to se radi i danas. Pala je prva presuda, kad smo već kod osude zločina, dakle ovaj Haški sud je osudio Albanca na 26 godina samo za zločin koji je napravio nad Albancima. Kada sam ja govorio i opominjao ljude po studijima širom Srbije, po televizijama sa nacionalnom frekvencijom, nemojte da pominjete ono što ne znate, a to je da su Albanci ubijali i Albance. To će nam uskratiti mogućnost da ih optužimo za genocid. To se i desilo, oni su, kako je to lepo i mudro odradila albanski lobi u Hagu. Onaj čovek je, ja njega lično znam, o njemu sam komentarisao, znači to je moj komšija koji je osuđen 26 godina, to je bio
uvek gospodin čovjek, nikad nije bio bitanga, nikad nije bio terorista neki od koga si trebao da se plašiš, ali on je prihvatio to, ušao je u istoriju, ali je dokazano da za Srbe nije bilo dokaza. Jer je ono suđen na 26 godina, sud je bio rigorozan, nije sporno, samo sud nama nije rekao da li su porodice tih Albanaca već pripremile znači oproštaj krvi, odnosno da se ne pridružuju gonjenju. Ja se plašim da ta presuda ne dođe na neko ponovno suđenje gdje će ga osloboditi, kao i mnoge koje su oslobodili. Kao mnogi, kao i Ramuša, što su oslobodili. Dobro, on nije imao potrebe da ubija, dakle, on je sad kao osuđen, ali nema presude za Srbe. Šta je sa srpskim životima?